Dobar dan, evo nas u novoj epizodi. Ivan i Jovan gejmeri. Ponekad kad je tu naš drug Marko, on će igrati sa nama. On je baš dobar igrač Minecrafta. E, pogodajte. Sada ovo vam, ovako kada napravite, vam je knjiga ojačana. Ovo enchanting table vam je ojačan. I možete mnogo jače stvari da ojačavate. Kao, na primjer, sve ovo. Šta smo stavili na kreativ? I sad smo ga protivili. I sada ću ja da se borim sa zombijem. Ako umrem, nemojte me kriviti. Idemo ubij zlatno. A nećeš. Maknite se. Vidite, ja sam najbolji igrač. Da. Posle Jovana. Ja idem smisti. Pa dobro. Šta ćemo sad da uradimo? Malo da pecamo? Sad nećemo pecati po kiši, vrati se u kuću. Dobro. Pecamo da nađemo ribu. Neće što naći ribu, nikad. Nikad neću naći ribu u ođe. Nego idemo na otvoreno more, gdje padamo u kišu. Tu nećeš naći ništa. Nemo. Nikad neću naći ribu. Počekamo. Pol godine ćeš čekat. Ajde sad. Da pokažemo jednu foru, daj. Sad će Jovan pokazati neku njegovu foru, za koju ja još nisam siguran da radi, ali nema veze. Ali ona radi, stvarno. Pa dobro. Može to se desiti? To je odlična fora. Znači, ovo je survival. Samo nemoj da neka moja. Ne znam da li imamo... Šta ti treba? Ne znam da li imamo... Ne znam da li imamo lubenicu. Ima lubenica. Kako nema? One zrne lubenice. Da li to ima? Pretvori u kreativ i onda ih uzmi. Ne, da li ti imaš ođe... Lubenicu obično. Ne. Nema. Kako da ga pretvorimo? Evo nas. Sad ćemo vam to. Sada ćemo da napravimo od lubenice malo bolje. Hoćeš da zasadiš lubenicu, tako? Da. Ali sa metodom. Imaš ti one pločice? I evo nas opet. Evo ovako. Prvo ćemo da pravimo. Lava. Izvinite ljudi, lava. Slučajno sam. Šta ljudi, lava sam. Treba ti zemlja. Drugi klik. Sad ovo prvo je broj jedan stavim. Onda samo... Tako, ovo vode ćemo da maknemo prvo sad. Zašto? Tako. Evo ovako. Sad ćemo da postavimo... Evo. Znači... Marko, aj uzmi ovaj tvoj dobrišen sto pa da ti ga ne sklasim. Čekaj, pogrišen sto. Ja sam nekih kamena, ono gledam bolje od onih knjih. Šta? Ništa. Znam, nešto me mumlaš to. Ajmak se da.
Evo, ovo je u stvari Jovan. Mi smo se predstavili, Jovan. Ja. Marko, koji će povremeno, to što on ne živi ovdje, on živi u Švajcarskoj. I ovaj tu mali dječak, on je brat Jovanov, on neće se pojavljivati u snimkovima, možda će malo, neka će reći nešto, neka će i možda odigrati nešto, ali nekad nije zasigurno. Neka ćemo ga istjerati zbog kuće, zbog smetnje u videoima. I eto tako. Sada se vraćamo na igru. Sada? Ja ne mogu zelena bicikla do kuće. Onda izaći ćemo. Ne. Ovako. I ovo me mamu uzu treba 100 godina da napravi mašinu. Sa lepim klipom. Izvinjavam se, ovo ime treskaju je pozadu. Da, treskaju ga. Gruzi, ovo ne može. Ovako. Ivane, snimaš pored. Izvinjavam se, ja sam se gleda nešto vamo. Ovo je nas, ovo je debjela. Sljedeći put ćemo nastaviti zato što sad nema više vremena, izvinjavam se. Ako u sljedećem klipu ćemo već napraviti tako da ćete vidjeti. Sada nam nešto nije u redu internet pa će se isključiti, izvinjavam se, zato moramo napraviti.